Ćao, drugari. Ćao. Šta radite? Nemoj da ostavljaš smeće na plaži. Šta ti radi? Snimam. A šta mi još radi? Ćao, mama. Mama, ovo se kuca. Gledaj. Onda ćemo samo gore da te snimamo. Kako ide? Nešto vidio moj naočar, ovo? Hoćete banalu jednu? Da, ali ko vam da mi opere ruke? Opere ruke su oni vodi. Mama, kuca. Ne, ne, tamo se pere ruke. Pa ja ne. Opa, onda nemam banalu. Nisam bi zaprosla, neću trošiti vode na bubu. To je za higijenu! A za higijenu vidi koliko vode imaš. No, možeš